Vrhunac obeležavanja Dečije nedelje za mališane vrtića Pinokio i Jovanka Dobrosavlja Mica u Novom Miloševu bio je današnji maskembal. Defile najrazličitije kostimiranih mališana krenuo je iz oba objekta predškolske ustanove Pava Sudarski, koji se nalaze u ovom naseljenom mestu, ka centru do platoa ispred omladinskog doma, gde za decu mesne zajednice Novo Miloševu s pomoću udruženja žena Novo Miloševo priredila pravi doček u slatkiše i zabavni program sa klovnom. Ova nedelja obeležena kao Dečija nedelja. Organizovali smo razne aktivnosti, posetu domu penzionera, gde smo sve grupe su učestvovale u programu. Sada imamo maskembal, u sredu smo imali vašar, dečiji vašar, tako da je maskembal obeležava završetak ove dečije nedelje i nadam se da će uspešno proći. Imali smo sreću sa vremenom, tako da je sve uspešno prošlo. Deca su zaista imaju kreativne kostime, izrađivali su ih zajedno sa roditeljima, s tim što smo mi u ponedeljak imali šeširijadu na kojoj su roditelji pravili šešire i imali smo šarene kišobrane, tako da ćete videti da deca nose te šarene kišobrane i šeširi su bili u vezi odeće koju danas nose. Defile od vrtića do centra. Je prošao sa roditeljima, svi su pevali, nasmijani bili, tako da očekujemo da i današnji dan završimo ovu dečju nedelju uspešno. Na koji način su protekle aktivnosti u okviru obeležavanja dečje nedelje u vrtiću Jovanka Dobrosavlja Mica, ispričala nam je vaspitačica Jelena Nedin. Ova nedelja je posvećena deci, dečja nedelja, pod nazivom Da pravo svako dete uživa lako. Imali smo razne radionice, u ponedeljak smo imali radionicu na kojoj su deca zajedno sa roditeljima izrađivali maske. Zatim utorak je bio dan posvećen nama i međugrupnom druženju u vrtiću. Zatim sreda. Sreda je bila dan isto takođe za druženje sa decom i sa školarcima. Bili smo ovde u centru, oslikavali smo plato, imali smo posetu iz opštine gde su došli, podelili su poklončiće deci. Četvrtak, dan za roditelje i goste. Imali smo reviju maski koju smo prethodno pripremili. Petak, maskembal. Mi smo imali tematski maskembal. Tema nam je bila obuci nešto iz ormara. Roditelji su naravno usmeravali decu. Deca su imali sjajne ideje. Oni su bili tu eto da pripomognu da bi se uklopili u tu temu. Dečija nedelja i ove godine uspešno obeležena mnogobrojnim aktivnostima u svih 6 škola, odnosno u svih 8 objekata predškolske ustanove Pavo Sudarski, koji se nalaze u sva 4 naseljena mesta opštine Novi Bečej.